koliko puta nedeljno, odnosno mesečno, najsrećniji parovi vode ljubav. Jedno istraživanje pokazuje da je jednom nedeljno dovoljno za sreću i skladan odnos. E, da li je zaista tako i koliko su odnosi važni za opstanak veze ili braka? Naši gosti sa kojima pričamo o ovoj temi su psihoseksualni terapeut Josif Fidanovski i profesorka doktorka Gordana Nikić, psihoterapeut. Dobro jutro i hvala vam mnogo što ste ovo jutro izdvojili vreme. Da krenemo od istraživanja koje su sproveli nedavno naučnici sa Univerziteta u Čikagu. 660 osoba je učestvovalo u tom istraživanju i zaključeno je da su najsrećniji oni parovi koji seksualne odnose imaju jednom nedeljno. Gospodine Fidanovski, šta kažete na ove rezultate? Pa, negde, ako krenemo od seksualne inteligencije, znači šta bi bilo zdravo seksualno ponašanje, ljudi generalno bi trebalo da vode ljubav 2 do 3 puta nedeljno. To je najzdravije za fizičko i za mentalno zdravije. Tako da jednom nedeljno je verovatno neki prosek koji većina nas u današnje vreme, s obzirom na stil življenja, možemo sebi da pružimo nakon neke 40. godine. Dok smo mladi, dok postoji ta entuzijazam, to ide sve mnogo lakše, nemamo obaveza, nemamo dece, i negde i seksualna energija je drugačija. Tako da, i naravno na početku veze, kada su seksualni odnosi mnogo češći, kažemo da prva godina veze, ljudi imaju maltene svakodnevno seks. Znači, seks je tada prioritet. Tako da, da li su najsrećniji pari oni koji vode jednom puta nedeljno seks, ne znam, ali to održavanje seksualnog života je jako bitno. Seks sam po sebi ne omogućava sreću, je li tako? Vi morate da budete srećni nezavisno od partnerskog odnosa pa u samom odnosu, a onda seks dođe kao šlag na tortu. Tako da, iz te perspektive, mislim da frekvencija seksa nije samo po sebi najbitnija stvar. Bitnija od svega toga je kvalitet koji vi unosite u sam odnos. I zato ja kad pričam i sa klijentima i ovako, pričam više o tom, da kažemo, duhovnom seksu. To je malo nepoznanica, pogotovo za mlade, jer se ide ka tom genitalnom pražnjenju. Znate, u seksu dominira taj nagon i onda ljudi tu se rasterećuju. Izvori te neke seksualne napetosti su različiti. Nije retko da to bude i neka anksioznost, znači napetost tela i duha. Čak neke istraživanja pokazuju da, recimo, to je zanimljiv podatak, žene koje su, da kažemo, malo anksiozne imaju veću seksualnu želju. Znači da neki, da kažemo, relativno nizak stepen anksioznosti pobuđuje seksualnu želju kod žena. A da li su, rekli ste da se dosta radi, da radite dosta na toj duhovnoj seksualnosti, da li su, u kojoj meri su ljudi svesni toga i da li postanu svesni kada radite sa njima? Pa, koliko im je teško da prihvati taj da? Da, pa naravno treba promeniti neke navike. Ljudi imaju generalno otklon u samom startu, ali to prevođenje ide postepeno. To je zahteva neko sazrevanje. Ja ga povezujem sa tim ličnim sazrevanjem. Pokušam da napravim taj neki interplay između ta dva sveta, između ličnog i seksualnog identiteta, jer se oni stalno prepliču od početka pa do kraja života. Tako da, kad se to spoji, sinergizuje, onda imamo ovo, da kažemo, jedna seksualnost koja obogaćuje i koja ispunjuje obe strane. Profesorka, da, naravno, nadovezat ćete se i pretpostavljam na ovo što je Josif rekao, da moraju da postoje preduslovi, odnosno da veza ima određen kvalitet da bi i seks, da seks onda dođe kao šlag na tortu, što se kaže. Samo da se nadovežem malo na ovo što je Josif rekao. U 20. veku su završena sva istraživanja bitna vezano za seksualnost i više u toj oblasti zaista nema tajni. Znači, sve znamo, ali tako, o seksu. Ono što su pokazala ta istraživanja je da 1% ljudi, naročito žena, su, na primjer, multiorgazmične. I to je, da kažem, jedna vrsta, ovim ne želim da postavljam standarde, da svi treba da budemo multiorgazmični, ali to u stvari potvrđuje ono što seksolozi i psiholozi znaju, a to je da mi imamo talenat za mnogo veće seksualno uživanje. Međutim, uslovi života, svakodnevni stres, obaveze koje imamo nam ne dopuštaju da živimo kvalitetnije seksualne živote.
I to je činjenica. Dakle, šta je sve potrebno da bismo imali ispunjen život, pre svega partnerski? Potrebna je povezanost, potrebna je emocija, razumevanje. Zašto je bar jednom nedeljno važno da imamo seks? Zato što onda ostajemo u konekciji, ostajemo u povezanosti. Jer kad se izgubi povezanost, znate, kada se taj seks proredi, onda i nekako se malo kruni ta vrsta intimnosti i bliskosti. Ono što sada znamo, to je da seks i tekako podstiče i pozitivne emocije i podstiče povezanost među partnerima. Ja ću vam navesti jednostavan primer. Nas dvoje smo radili sa takvim ljudima, vi možda nemate kontakte sa njima, ali ljudi koji se bave profesionalno pružanjem seksualnih usluga, prvo što uče, to je kako da se emocionalno ne vezuju. Ali tako, Josife? I postoje tačno poze u seksu koje se izbjegavaju. Zašto? Zato što seks negde vodi ka emotivnom zbližavanju. I tu u stvari dolazimo do toga koliko su emocije, koliko je ljubavni zapravo odnos vrlo složen i vrlo isprepletan. I od našeg kompletnog i zdravlja i od toga kako mi gledamo našeg partnera i kakav nam je, kako bi... To su vrlo složene stvari kakvog smo seksualnog identiteta, kako su naše odrastanje bilo. Kako smo prošli kroz svoj život kao seksualna bića? Od toga dosta zavisi kvalitet našeg seksualnog života i naravno koliko smo radili na sebi. Jer ova oblast je biološka, deluje jednostavna, zahteva mnogo znanja i truda. E sad, kad ste pomenuli trud, sigurno da ima mnogo ljudi koji nas u ovom trenutku gledaju i razmišljaju o ovome što vi pričate. I vi ste sad rekli, jednom nedeljno je potrebno da bi ljudi ostali povezani. Šta ako nekome prosto nije do toga? Pa, šta to znači? Često se dešava da vam nije do toga. Onda treba naći, da tako kažemo, neki kompromis. Obično, jedan od partnera želi da održi tu frekvenciju, ovaj drugi ne želi. U većini slučajeva je tako, ne mora to da bude pravilo, ali uvek neko malo više želi, neko manje. Treba doći do kompromisa, ali do kompromisa se ne dolazi lako. Mislim da u tim situacijama treba raditi na svim tim unutrašnjim blokadama koje postoje kod date osobe koje sprečavaju tok seksualne energije. A šta vaše iskustvo kaže? Koje su najčešće blokade? Pa, kada dublje posmatramo sve to, dođemo do tih strahova. Znači, ja i kad krenem sa seksualnom terapijom, meni se obraćaju zbog seksualne disfunkcionalnosti najčešće klijenti, ali vidite, ja se odmah ne fokusiram na seksualni odnos i na seksualnu problematiku. Zašto? Zato što smatram da svaka osoba treba, da kažem, bazično da upozna sebe. Znači, od čega se boji, koji su ti, da kažemo, neke tamne strane koje nisu pročišćene i nisu upoznate, da bi se napravila dobra pozicija, malo svesnija, malo čistija, da bi pristupili seksualnosti iz jedne, da kažemo, adekvatnije pozicije. Onda i ti seksualni zadaci koje dajem imaju veću vrednost. Tako da, uglavnom se mi susrećemo sa nekim, da kažemo, depresivnim, anksioznim afektom. Susrećemo se sa fobijama, sa ljudima koji su zavisni od seksa i drugih, da kažemo, drugih narkotika, dopinga i tako dalje, znači lekova. Tako da ljudi generalno imaju tendenciju da se kače za neku stvar koja ih umiruje. Međutim, svi ti modaliteti koji ih biraju nisu svesno odabrani. Uglavnom su nešto što je ili prirodna ljudska tendencija da, ne znam, da idemo ka bolesti, patnji, dramatizaciji, da se ljutimo, da se dokazujemo i tako dalje. Međutim, to nisu razvojni modaliteti. Treba ići ka onome što je razvojna, a to su uvek neke, da kažem, psihološke duhovne forme koje nas uravnotežuju na prirodan način. Kada to spoznamo, onda to možemo kasnije da prebacimo na taj seksualni... A i na sve ostale segmente života. Sada ćemo čuti i šta su rekli gledaoci. Evo, samo ću na osnovu ovog istraživanja koje Anđela je na početku pomenula, došli su do rezultata da 6% parova je imalo odnose 4 ili više puta nedeljno, 16% je imalo 2 ili 3 puta sedmično, 25%
20% ispitanih imalo je odnos jednom sedmično, a 2 do 3 puta mesečno 19%, 17% jednom mesečno, a 7% jednom ili dva puta u posljednjih godinu dana. Nastavit ćemo sada i o ovoj anketi da pričamo, a hajde da vidimo šta su rekli građani, konkretno u Novom Sadu. Pa zavisi od ljubavi, ne od godina. Toliko je to redovno. Tako. Srećni parovi je malo relativna stvar. Šta je sreća? Sreća je trenutak. Dalje, vođenje ljubavi, seks, odnose, kako god ga formulišete, znak stabilnog, zdravog para koji ima neki kvalitetan odnos, uopšte ne mora da znači. Nekada je i dodir, i zagrljaj, i blizina, i poverenje, i poštovanje koje imate sa partnerom odlučujuće. A naravno, vođenje ljubavi se podrazumeva. To je nekako individualno, kako kome godi, kako kome prija. Da li to zavisi od broja godina? Kakve veze imaju godine, molim vas, godine, kilogrami se ne broja. Ljubav ne zna za godine, ne zna za granice, tako da ja sa svojom suprugom ili ženom i dalje se volimo. Idemo kroz grad držeći se za ruke, što mnogima izaziva čuđenje, da posle toliko godina se još uvek pokazujemo na taj način svoju ljubav, ali kažem, ljubav ne zna za godine, ako je prava, razumevanje, naravno, tako da to nas i podmlađuje. Samo ime i kažu, oni koji su srećni, koji se gotive više, oni češće vode ljubav. Da li je to dovoljno jednom sedmično ili zavisi od godina? Upa, jednom sedmično je malo. To je moje mišljenje, jednom sedmično je malo. I mislim da ne zavisi od godina. Znam razne ljude, razne priče, mislim da ne zavisi od godina. Čuli smo bili i građane Čačka ipak. Sada ćemo odmah i da čujemo šta su rekli Novosađani. Da. Šta misliš, da li je seks bitan za opstanak veze? Mislim da je jako bitan, jer ako postoji ta neka dobra hemija u seksu, onda verujem da je i odnos sam u vezi mnogo bolji. Mogu ja da odgovorim, ne mora pa samo ona. Pa rekao si da ti rećeš da bi... Ajde, evo, možeš sad i ti. Pa naravno da je bitan, kako da ne. Jako je važan, ali mislim, dobro, ljubav je na prvom mestu, normalno. Ali... Nije presudan, da. Da, ali seks i ljubav. Kombo varijanta. Da. Seks je nešto najlepše na svetu i preporučujemo bar jednom dnevno, dok je mlad čovjek. A kad je malo stariji, onda može ujutru i uveče. Da. To je dobra terapija, hormon sreće radi. Znači, najbolji zaštitni faktor, bolje od bilo kakve tablete. Ja ću biti vrlo kratak. Seks je odlična stvar i vrlo ga se rado sećam. Nekom je to jako bitno, nekom nije bitno uopšte. Nekom ipak neke druge stvari veže, ali bitan je, daleko od toga da nije bitan. Koliko puta sedmično bi trebali da imamo seksualne odnose za jednu kvalitetnu vezu? Pa, 3 do 5 puta. Da. Koliko je potrebno sedmično? Pa mislim da je potrebno svaki dan, ceo dan. Da. 5 do 7 puta je sasvim dovoljno. Pa dobro sad, rekao bi nedeljno. Pretera ga malo ovaj naš poslednji ispitanik. Ali tu vidimo koliko je individualno i koliko zaista mnogi ljudi, ne samo kad su mladi, nego i kasnije, to je dosta nepromenljivo kroz život, a to je da imaju snažniju želju. Naravno, mladost nosi to da tada vodimo ljubavi jednom i dva puta dnevno, ne nedeljno, ono što je Josif rekao i zavisi od faze veze. Da, mada je jedan gospodin koji je nešto stariji, baš, da kažem, jeste. U nekim srednjim ili nekim starim godinama i on se složio s ovim, da kao mladi. To dosta zavisi od toga kakav je partnerski odnos i koliko ljudi nastoje da održe taj žar. Da, problemi sa neimanjem seksualnih odnosa najčešće postoje u dugim vezama i u brakovima koji traju i više od deceniju. Jeste. Kada ne postoji problem, znate, kada imate ljudi koji jednostavno imaju smanjen kapacitet i manju želju, i to je onda dobro. Znate, ti ljudi nađu način kako da žive kvalitetne odnose, kako da se snalaze u svakodnevnom životu. Međutim, ono sa čim se mi suočavamo, to je da često jedan partner ima takve želje, a drugi drugačije. I to je ono što rađa konflikte u odnosima i zato imamo toliko i preljubničkih odnosa i dugogodišnjih, da kažemo, kako bi to Josife rekli, kombinacije, ali tako, kako mladi kažu. Dakle, mnogo problema imamo u toj oblasti, a pre svega zbog toga što o ovome ne razgovaramo. Znači, ovo su stvari koje pre nego što odlučimo da uđemo u jedan partnerski odnos, treba da znamo pre svega o sebi. A pomenuli ste... I o svom partneru. Jer ta velika nekompatibilnost u startu
to je nešto što... Jer onda, znate, psihološki to nije dobro. Onda jedan partner koji je stalno uskrećen, on stalno vrši pritisak da dobije još, a onaj koji želi manje, on je stalno u jednom defensivnom položaju, znate. I to je pravi jednu dinamiku u partnerskom odnosu koja nije dobra. A kako dođe do te nekompatibilnosti? Ako su u početku, na početku veze bili kompatibilni, šta se tom jednom desilo? Vrlo složeno pitanje. Zašto imamo... Pomenuli ste način života, kako ljudi... Stresan život, to ste pomenuli. Je li to možda utiče? Znači, postoji jedna vrsta, ako hoćete, genetske predispozicije. Dakle, kakav nam je libido? Koliko tu snagu imamo? Zatim, kako gledamo na ovu oblast, koji vaspitni model smo dobili u kući, kakve smo stavove razvili, kako razmišljamo o tome, kakav prioritet dajemo ljubavnom i seksualnom životu. Kako je bila seksualna istorija? Naravno, seksualna istorija, i tekako. Znači, to su sve jako bitne stvari koje određuju našu želju. I još nešto, žudnja želja seksualna, to je posebna vrsta alhemije koja zahteva pre svega lični rad. Lično održavanje, lično prvo upoznavanje sebe. Zato i kažemo, tema je na izgled jednostavna, vrlo je složena. Juče kada smo najavili da ćemo razgovarati o ovoj temi u studiju, meni je na Instagramu stiglo nekoliko pitanja i sad je jedna žena pitala, to jest rekla je da njen muž ima potrebu za više seksualnih odnosa u toku nedelje i meseca, ali da ništa ne čini da u njoj probudi tu želju i da ju stalno prebacuje što nemaju više odnosa, a da prosto ne čini ništa da je privuče. Da. Pa to je često nismo svesni. Pa to je neka, da kažemo, periferna lokalna seksualnost koju ta osoba ima. Obično muškarci dosta, mada u današnje vreme i žene, ali ajde da uzmemo više, muškarci se umiruju kroz masturbaciju i orgazam. Znači negde se prazne na taj način i lakše utone u san i tako. To je sad neka dimenzija i kad stvore tu neku kolotečinu s tim, a najđu na ženu koja malo želi i druge emotivne potrebe da bi budu ispunjene, onda je tu taj neki konflikt. Znači oni imaju neko, da kažem, površnostno shvatanje seksualnosti, nisu u njoj obezbeđene neke uslove. Obično nema ta predigra, koliko često to pričamo, se ne dešava. To je apsurdno, ali to je tako. Ovo sve nešto na brzaka, odmah se skače ka genitalijama, odmah se ide ka orgazmu. Znači nema... Ja dajem, recimo, neku vežbu ljubljenja, da se ljube 10-15 minuta, da se osete malo. Znači, mi smo zaboravili nešto što je bilo vredno u ono vreme, kada kažem u ono vreme, kada je negde bila intimnost pre seksa. Sada idemo na tu neku seksualizaciju, seks je dominantan u glavi. Znači, mi toliko smo opteretili glavu seksom, da nekako telo naše ne može sve to da isprati. Znači, opteretili ili sa negativnim mislima vezano za druge oblasti ili seksom. Pa to je ta neka opsednutost i tako dalje. I onda sa pornografijom i svim tim to dobije još veći značaj. Tako da, telu je potrebno, da kažem, malo čistija glava, sređenije misli da bi reagovalo. Da se vratim na ovaj slučaj. A šta je potrebno muškarcu da to razume, sad što ste vi rekli? Pa da bi razume, potrebno je psihoseksualna edukacija ili terapija u nekim situacijama kada ima problem. Knjige ne pomažu? Pa pomažu knjige. Knjige treba i da krenu. Ima dosta dobrih knjiga, ali mislim da može žena da bude tu na neki način mogućnost da otvori muškarca. Znači da ga negde uputi tamo gde je potrebno. Muškarac pre ili kasnije, ako mu je bitna ta žena i taj odnos, on će se investirati, to neminovno. Samo je potrebno malo vodstva, da tako kažem, da od stručnjaka. Niko nije u pravu i niko nije u krivu. Znači, treba spojiti dva sveta, sinergizovati. Kad gostujemo ovako sa gocom na televiziji, uvek se provuku te neke teme, ali recimo, ako uzmemo neki ekstremniji primer, neko je gledao pornografiju, zavisno od toga ili nije, ali negde ima taj model seksa. I sad naiđe na ženu koja nema takav model. Ne želi uopšte ni da se oblači malo, da kažemo, perverznije seks. I tu su sad kao neki raskorak. Tu treba spojiti da bi to spojili, a tako uskladili, potrebno je da malo ovaj odstupi od
svoje fiksacije, tako, a ona malo da negde krenu u pravcu. Da. E, ali do tog kompromisa treba stići kroz neki, da kažemo, dublji rad, nažalost. Iako izgleda jednostavno, nije. I kroz razgovor, a ženama mnogo često bude ih sramota da tu temu pokrenu sa svojim partnerima. Kako se to prevazila? Jeste. I teško je u stvari ženama ne samo da pokrenu, nego i da prihvate sve te momente. To je, znači, nama je bliže, nama je laka romantika, najčešće, mada ovo nemojte da shvatite kao muško-ženski odnos, nego više razlikujemo se kao osobe. Ali u svakom slučaju, znači, mi nekako lakše uplovimo u taj deo i negde smo poprično zatvorene, sad kako koje, srećom, mlađe žene su otvorenije, da istražujemo onoj oblasti koja je muškacima dosta važna. Znači, osim te erotike, romantike, mora da bude malo i onoga, možemo da kažemo, pornografije, je li tako? Znači, da bi taj odnos nekako, da bi bio istraživački, da bi obe strane bile zadovoljene. Znači, to je naš ženski, je li tako, deo, na kome valja da poradimo. Ako naš muškarac voli baš neko specijalno rublje, pa što da ne, neće nam pasti kruna s glave i nećemo biti manje, ali tako, čestite zbog toga. Ali u svakom slučaju, jer ako je tako, ako on ima jaku želju za tim, pa tražit će partnerku koja će mu izaći u susret. Malo šala, naravno. Ali u suštini teško je govoriti o tome zato što nismo naučeni da govorimo. Josif je jednu stvar jako bitnu rekao, a to je da je za ženu jako bitno da sprati sebe, da osluškuje sebe, da bude iskrena pred sobom i da ne odustaje od onog što je njoj važno. To znači da prosto navede, ako je to dobar odnos, ako ima emocije, ako ima ljubavi, muškarac će otkriti još jednu dimenziju koja mu možda u početku nije bila bliska, a to je emocija, to je intimnost. To je ono, i razumeće zašto je nama to važno. I onda dolazimo do onoga što Josif kaže, da se povezujemo bolje. Jer parovi koji dobro funkcionišu, oni upravo prave dobar, prave dobar miks zadovoljstva. Dobro poznaju sebe i spremni su za tu neku vrstu stalnog obnavljanja odnose. Sad ima još jedan deo koji je sam po sebi jako složen. A to je da, i možda neku emisiju baš samo da napravite na tu temu, kako se održava žudnja. To je složeno pitanje. Ljubav i žudnja, stalno govorimo kako se prepliću, a s druge strane, opet, da bismo žudeli, bitno je da budemo malo odvojeni, malo svoji, tako da imamo svoje interesovanje, svoje prijatelje, da bismo poželjeli partnera. E sada, pomenuli ste prijatelje, koliko utiče okruženje? Recimo, jedan par u društvu nekih još nekoliko prijatelja koji su svi u braku parovima i znate, pokrene se neka priča što kroz šalu, što ozbiljno i sad svako kaže oni vode ljubav tri puta nedeljno, oni pet, oni sedam, oni jedan, pritom ne zna se da li neko preteruje ili ne. Koliko to utiče i opterećuje jedan par da se stvore problem? Kako? Zato što smo mi biće koje volimo da se ugledamo i mi se vrlo lako ugledamo na druge, međutim u tome vrlo često grešimo. Znači, sad smo u našem vremenu, to posmatram naročito kad radim sa mlađim ljudima, dakle, standardi su neumoljivi. Znači, krevet, ali tako, koji bi trebao da bude jedno mesto istraživanja, zadovoljstva, lepote pre svega, uživanja pre svega, neopuštenosti, otvornosti, postaje mesto za dokazivanje. Da li on ima nabildovane mišiće, kako ona izgleda, da li je po nekim standardima, koliko puta je ko orgazmirao. To je mnogo, mnogo nebitno za seks. Znači, otvornost, predanost, emocije, ljubav, opuštenost, zadovoljstvo, to je suština. Josife, pomenuli ste i seksualnu disfunkciju. I koliko svi ovi pritisci, neimanje odnosa i sve utiče i na nemogućnost uopšte imanja odnosa u jednom braku u vezi? E pa to, to vas baš pitam, kratko da nam kažete, pa imamo i jedan prilog povodom to. Pa to nas vodi ka seksualnim disfunkcijama, pogotovo kod mladih ljudi. Mi to nismo spomenuli, ali značajno je da i mladi ljudi danas imaju seksualne probleme, što ranije nije bio toliki slučaj. Obično kad je testosteron tu, kad je biologija tu, podržava nekako lakše plivate, ali zbog ovih stvari koje god sam spomenula, mladi ljudi se izgube i onda, kako da kažem, drastično smanje to i ole samopouzdanje koje imaju zbog tih spoljnih kriterijuma. Tako da u terapiji ja radim na tome da se nađe neke unutrašnje vrednosti koji su kriterijum bitisanja i funkcionisanja, a ne ovo nešto što je spolje determinisano. Sad ćemo detaljnije da vas vrlo brzo pitamo na koji način to rešiti i prevazići. A pre toga da ovu temu začini naš kolega Gvozden Nikolić, ko bi drugi to bolje od njega uradio? Da, kažu da kad muškarci zanemoći, odmah stiže i nervoza u kuću, iako su danas tu medikamenti za potenciju, nekada
se do takozvane muškosti mir u kući dolazilo na prirodne načine. Pa evo šta nam je Ozren pripremio, Gvozden pripremio. Ovo je Rade Jevremović iz Zeoka. Nedavno se upokojio, ali pred smrt otkrio mi je jednu veliku tajnu. Mnogima je bajalicom na ovoj čupri vratio veru u sebe i mnogi su u ovaj potok dolazili kao mekušci, a odlazili kao muškarčine. I ovo što imaju za potenciju u apotekama. Čovek je bio kod mene sve obišao. I lekare, i kupovo za potenciju to, i sve to, ništa nije moglo da se uradi dok mu ja nisam to odbrojio. A Mirko Milinković je travar. On muškarcima i danas vraća veru u sebe neverovatnim travkama iz prirode. Jedna je skočko, a druga je napnikur. To se zove skočko, napnikur. Jednostavno, ova biljka može da se koristi kao jelo. Kao jelo može da se koristi. Znači, daje snagu, smiruje, puni semnike i briznike. Znači, automatski je kvalitet bolji nego išta drugo. Crnogorci su izgleda otišli najdalje i oni imaju svetilište nedaleko od Tifta, pred kojim se redovno klanjaju i u čiju moć i tekako veruju. Znači, ko poželi da se oženi, ovdje može da dođe i od tada ga krene da bi se oženio, da bi bilo sve sretno i veličetno. Meštani tvrde da je ovo čudo prirode mnogima promenilo emotivni život. Ima seks, ima ljubav i da ne može da se brani od žene. Gvozden uvek nas je nasmeje. Lepo sam ja rekla da će onda začiniti. Uvek je bilo različitih načina kako su se ljudi nosili sa strahovima. Znate, nije ranije bilo terapeuta. Ovo jeste jedan način, jer ako oni njemu poveruju, zaista neku vrstu slobode dožive. Međutim, Josif je rekao, i to je taj ozbiljniji deo priče, da ljudi pre svega imaju problem zbog, rekli smo, velikih očekivanja, a drugi problem zbog strahova. Dakle, kada mi zaista sebi stalno ponavljamo i kada doživimo jedan neuspeh, jedan problem sa erekcijom kao smak sveta, ako poverujemo da smo zbog toga neuspešni i da nećemo imati dobar seksualni život i da ne možemo da ostvarimo ono što je naša osnovna, jel tako, osnovni zadatak, kako muškarci često misle, isto tako žene, jel tako, ako nismo tog dana orgazmične ili ako smo suve, jel tako, kao pustinski pesak, kako ja to volim da kažem, znači to ne umanjuje našu vrednost niti naše seksualne i ljudske kapacitete. To je trenutak. Mnogi ljudi kad dožive takav jedan neuspeh, od toga prave drame. I onda se ukopaju još više i u narodu su ranije postojale razni načini kako da se vrati snaga, a sada nam u tome pomaže ipak nauka. E pa da, koje su to metode, ako izuzmemo ove prirodne o kojima smo slušali u prethodnim minutima? Puno je toga na tržištu i ljudi se hvataju za sve i svašta, ali mislim da treba stvoriti taj neki racionalni i zdravi tok razrešenja. Zašto? Zato što bilo koji lek, čak i da deluje, to nije trajno rešenje. Ako je delovao lek, kontrolu ima lek i lek je uticao, vas tu malo ima, ja to imam običaj da kažem. Znači, uglavnom placebo efekat je u svemu tome veoma značajan. E sad, treba da postanete vi placebo, to je da znate kako sebe da umirite i kako da u tim kritičnim situacijama budete mirni. I to se sad sprovodi kroz seksualnu terapiju, znači postoji set vežbe gde se suočavate na svesni način sa onim što vas opterećuje i negde postepeno kroz druge vežbe dolazite do cilja. Znači sistematski integrišete nova iskustva, to zahteva
i novi pogled na ono što ste ranije radili, zahteva i novu intimizaciju i novu senzitizaciju. Tako da, to je sad jedan protokol, da tako kažem, gde u početku izabrijem seksualni odnos, to stalno ponavljam. Zašto? Zato što je najveće opterećenje na samom odnosu. Kad god postoji seksualni problem, zabranjuje se seksualni odnos i onda postepeno idemo ka cilju. To rasterećuje osobu sa disfunkcijom, sa problemom i otvara prostor da malo po malo se slažu kockice. Ja nisam pristalica kvazi i brzinskim tim rešenjima. Smatram da svako ima kapacitet da upozna bazično sebe i ole, ne mora da postane stručan, ali može da upozna malo više sebe i da shvati kakve implikacije to ima na seksualno ponašanje. Samo da dodam, na primjer, mi se psihoterapeuti bavimo rešavanjem emocionalnih blokada koje ljudi imaju. Dakle, kada radimo u paru i najbolje je da imamo mogućnost da radimo u paru, i Josif i ja radimo sličan deo posla s tim što, na primjer, on ima tu vrstu edukacije koja mu omogućuje da radi i složeniju problematiku seksualnu i zato se njemu obraćaju često muškarci, dok ovaj deo vezano za strahove, za anksioznost, za depresiju, za stid i mnoge druge emocije, to svaki dobar edukovan psihoterapeut može da radi. Znači, taj emocionalni deo. Ove dodatne tehnike, tako, strategije koje se koriste, da to je potrebna dodatna edukacija. Prosto da objasnim ljudima, da razumeju kome da se obraćaju. I da nema potrebe da se libe, da se obrate stručnjacima, reše svoje probleme i uživaju. Da, mladi ljudi zaista su mnogo edukovani i mnogo se češće obraćaju čim se pojavi problem. I imamo iskustvo, da obično kažemo, isto se slažem sa Josifom, lekovi zaista nisu potrebni u ovoj oblasti. Mnogo je bolje da se odvoji 2-3 sata ili nekoliko sati razgovora i da se isprobaju strategije koje su zaista psihoterapijski relevantne, delotvorne, dokazane, naučno, ako hoćete, zasnovane, umjesto da se ide na te brzinska ta rešenja. To ne dovodi do rešenja problema.